moram da te ispravam. Ipak je ovo šou u igri koja neće biti nimalo laka. Ovo je prvi put u ovoj emisiji. Između tebe i mene... Kako je tvoja pesma između? Vidjak. Su neka pića. Ja ću sada pročitati šta se nalazi. Tu su. Od nas ka tamo. Čist limun ceđeni s malo bibera. Koktel jaja živa s medom. Onda tomatino i čokoladno mleko. Ubre. Paradajz čokolada kombinacija. Onda nešto što inače ti ja cirkamo, pivo, jogurt, mešavina. Ma vrlo cirkam. I za kraj da se opustimo mleko sirće. Vidi, ovdje su dve činije. U činiji tvoje su pitanja koje ćeš ti meni postaviti, a ovdje su pitanja koje ću ja tebi postaviti. Nasumično ćemo da ih vadimo, jel okej? Okej. Ako smeš da odgovoriš na pitanje, okej. Ili želim. Ili želiš, tako je. Okej. Ako ne želiš... I ne smiješ, moraš da eksiraš ovo. Kažnjena, dobro. Jel možemo? Pa možemo, ja sam hrabra osoba. Kad bi mogo da vidim. Pazi, pitanje su... Nemoj da vidiš. Pa ne mogu da vidim, toliko ste malo otkucali pitanja da... Ima mikroskop, vidi kolic nije papir. Dragana. Podeli sa nama svoje prvo seksualno iskustvo. Ili to, ili da eksiraš limun biber. Brate, zete i sve redom. Joj, pa znaš kako ću to da uradim? Nikad. Mislim što da podelim to. Pa radije ću... ...po redu. Sam da čujem, ali ajde, ovo mi još više zanima. Pa znaš koliko je to gadno, bolje ti nispričaš. Sigurno mi je bilo toliko gadno kao to. Ne, ne radi se o tome, mi je neprijatno, jesi normalan, ja da pričam. Hoćeš da prigasiš? Jesam bre ozbiljna žena, jesi... Žive li vi meni? Jesi čuo šta ljudi kažu kako sam ozbiljna žena, ti me tu sa tim nekim neozbiljnim pitanjima? Dragi moji, izdržat će vaša Dragana i ovo. Pomozi, Bože, kako kaže. Evo voda, voda, voda. Popi malo. Jel ovdje ima pet limunova? To je koncentrat. O, sad ispričaš. Hoće da te gađam. Žalim se, okej. I o, ljudi, što je ovo, još Bieber. Pa kao, Justin Bieber je upao tu. Limun i Justin Bieber. Sad ti izvoli mene, možda pitaš, a kad dođeš sebi? Ja ću strujiti, stvarno da odgovaram na sve. Čekaj, imam ja vodu, imam neku ovdje. Za ne daj Bože. I o, ljudi, ako mi ne bude bilo dobro... Mislim, ja spremim. Ko zna šta je od pitanja? Meni nisu dali da im pitanje. Zašto piješ napet vodu? Ma neće on, što njega briga za ovo. Slušaj, ali je simpatično pitanje, sviđa mi se, zato sam se nasmela. Kaže ovako, da li je istina da voliš da napiješ gosta pred emisiju? Pazi, u igri baš moramo da budemo iskreni, skroz. Skroz? Nema. Ili piješ? Mislim, ja sad ako kažem, misli će ljudi ovo neozbiljna emisija i da svašta pobogu. Tako da... A što samo meni da bude loše? Ajde malo i tebi. Ajde da bude domaće. Ali gadno što jeste, jeste. Jeste, majke mi, iskreno ti kažem, jeziva. Ostao ti je Bieber. Ovako, sljedeće, pazi ovo. Bravo! Ti si moj drug. Nije ostao Bieber, ostale su ove kokosnice od limona. Ali gomila Biebera, pazi, gomila Biebera. I ovo da si mu ga dao. Ajde, odmah! Šta ti misliš da je lako da budeš moj brat? Brati to tu. Samo je neko što si da... Okej.
Joj, čoveč. Ovo je biber gadniji od limuna, majke. Svako pitanje će biti sve gore. Sad odgovaraš ili piješ jaja živa. S malo meda. Koje tri pevačice na domaćoj estradi pevaju bolje od tebe? A što bi rekli moji fanovi na to? Hvala vam, dragi moji. Ovo je zaista nezgodno pitanje. Jeste nezgodno, ali mislim i nije. Iskreno, ja obožavam da pohvalim svoje koleginice i sa zadovoljstvom ću to uraditi. Uopšte nemam nikakav problem. Naprimer, koga ja volim i ko je sigurno fantastičan pevač, Ana Bekuta, Snežana Đurišić i Marija Šerifović. Kažeš da pevaju bolje od tebe. Dobro, okej. Tu su! Okej, Imperija uzraća odara. Čekaj da te nađem. Ja ovo ne sad napijem. Majke, ne mogu živu jaje, povratit ću. Pa znaš šta, tvoja su ipak pitanja onako pitkija, da ti budem iskrena. Verujem. Koji ti je najdraži član ekipe Amidžija? Aha. Ne, ovo neću popiti makar, ali ne sam da slažem. Svi su mi stvarno dragi. Ostali ne pričaju s tobom. Ne, svi su mi stvarno dragi, ali najdraži... Ovo je... Znam šta će oni misliti, ali da ne bude da lažem, reći da je to Tasić. A da. Tasić. To ti je oprošteno. Najdraži zato što je najžalosniji član naše ekipe. Najgori radnik. Najlenije. Da. Eto. Dobro, stasao si se s drugim pićem. Ne, morao se kaži iskreno, ovo ne popio nikad. Idemo dalje. Ali dolazi od pića broj 3. Znači, ovo je koktel tomatina, to je ono paradaj sok i čokoladnog mlijeka. Znači, jezio. Spremi se, Dragana. E, dobro. Gde ti je lepše? Pazi sad. U Srbiji ili u Austriji? Ali nema ono lepo i tamo na svoj način, lepo i ovdje na svoj. Či iskreno, da li si sad ti Austrijanka ili si dalje ostala naš? Gde ti je lepše? Ili popio ovaj divan miks? A stvarno nisi fair. Život nije fair, Dragana. Pa nije fair. Ovaj dan jeste divan i lep, ali život nije fair. U globalu. Pa ne, sad... Odgovor ne može da bude da ili ne, ili jedno ili drugo. Pitanje je jasno. Nemoguće. Pa izvini, onda eksire. Pa stvarno nemoguće, iskreno. Pa ili igramo otvorenih karata. Pa zato ću da eksiram. Pa izvoli, eksiraj. Paradajz i čokolada, to je ta kombinacija. Paradajz i čokolada, od toga sam večno mlada. Kvalifikujem se. Onda može, ajde. Kvalifikujem se za novi album. Jao. Sad će Dragana da plače broj 3. Dragana plače broj 3, da. Srećno, živeli. Uf. Ajde. Ali lepo mi je i tamo i ovamo, da ti kažem. Ajde, eksiraj i nemojmo diplomatijom da se igramo sad. Nije diplomatija, nego potpuna istina. Života mi moga. Ali popiću, poštujem pravila, ne može da se kaže tako. Eksirat ću. Bravo, ajmo! Podrška, podrška! Molim vas, ovacije, ovacije. Ako ti bude muka, pauzirat ćemo emisiju, nije problem. Meni je muka od pomisli na ovo. Toalet nije daleko. Si bezobrazan krajnje. Joj, brogi. Ajde, malo čokolada, malo paradajz, malo čokolada. Ajde. To je život, generalno. A pazi kako sebe, ono, ajde, ajde. Joj. Ako ti se sviđa, moši moju. Gratis. Gratis.
Svaka ti čast. Vrlo si hrabra. Izvoli uzvratni udarac. Joj, da li ću ja da popijem? Tako ću ovo sve da ti vratim, da nisi ni svestan, majke. Dobro, vidjet ćemo. Djeca su garaži. Da! Gledi sad ovo. Kako ćeš da piješ? Uf! Gledi sad. Slušaj, odnosno ovo. Slušajte. Kaže ovako. Da li si nekad gledao gej pornić? Ali šta znači ovaj odgovor? Ja se izvinjam. On je popio. Da li to znači da nije smeo da prizna da je gledao? Ili? Teo sam da izbegam pot pitanje. Jao Bože. Ej, samo što više vode, veruj mi. Ovo je to je jedini spas. Ovo je sad mi je već malo ozbiljnija muka. Ali jest. Ovo treće kraj, pegla. Idemo dalje. Sad im sad. Ujo, što ovoga? Ne, majke, u ovoj kombinaciji, ovo sad idu mlečni, sledeći. Pivo, jogurt, sledeće pijemo. Ako ne sve budu odgovaram, pivo, jogurt. Odgovaram šta god daje, majke mi mila. Da li si nekada pomislila da se razvedeš od Tonija? Nikad. Istina živa, u životu nisam pomislila. Ne moram da pijem! Ajde, se razvedemo, Tonija, pa si ti normalan. Nemoj, vidi, ajde, stvarno, nemoj bar još dok ja ne završim ovo za album, za Jaguara. Za Jaguara i da odem kod dva. Sad mi te već žao. Evo, Bože. Majke. Ajoj, ah. Znači, ovo je pivo i jogurt. Mislim, možda tebi nije teško pitanje, ali meni bi bilo, iskreno ti bude. Ajde. Jo, ljudi. Čekaj, nemoj, aj pa, možda, možda nije, čekaj. Za koga si glasao na prošlim izborima? Možda nije teško pitanje. Ako si glasao... Nevažeći. Napisao si ja. Ajde, ja sam blaža u ovoj celoj situaciji. Jel mogu da ti oprostim ovo pitanje? Razumem te. Ne, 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 biću. Joj, ovdje... Joj, bre, ljudi. Joj, šta god ne upozno objašnjam. Joj. Poslednje je mleko sirće. Daj odgovori na to. Što sam ti izvukao neko lako pitanje, baš nemam sreće. Ko je najbolji čovjek sa estrade? To znači da ja imam sreće. Ko je najbolji čovjek sa estrade koji si upoznala? A pritom da to nisam ja. I ja se ne računam. I ti se ne računaš. Pa šta ti kažem, onda je teže pitanje. Čim se ti i ja ne računamo? Ma šalim se, naravno. Ma ubedljivo najbolji čovjek, znači kao čovjek na estradi koga sam upoznala, to je Zdravko Čolić. 100%. Poštujem, slažem se. Ti još jednom, a? Ovo je sad već... Jao, mleko i sirće. Ovo možeš i da slažeš, slobodno. Pazi ovo. Da li bi sada radije snimao emisiju sa mnom ili igrao neku igricu na kompjuteru kod kuće? Vidi, draga dam, ja najviše svet volim igram igrice na kompjuteru, realno. Ali pošto si ti u emisiji večeras, radio bih bio ovde. Ta istina, šta molim? Ne može da pije, gotovo. Završili smo. Ipak mi je ovo posao i ja moram i da radim. A kad radim, onda spojim lepo i korisno. Sad ću kad završim, onda igram igricu. Ako ne, odem na ispiranje prvo, pa ću malo zagledati.